dobro, ne može to. Ono što ja nisam ustao. Ne može to. Smiri se, polak, smiri se. Pa šta da se smiri? Ako neko hoće bude sve ravnopravno, pošteno, to sam ja. Slušaj, alo, slušaj. Pa vidiš da nije normalno. Alo, slušaj, slušaj. Uzmi, slušaj, va. Aj ti tamo sjednik donese, odredi Baneta i Bor, nek slušaj. Ne znam ni ko će ići u nabav. Šta ne, Saša me jebe, moj pa, pa posle ga lan. Odredi, uzmi pare, udite sve. I samo ko budiš, samo to daš i završi napreć. Pa ne mogu, ja glava me, bolne krati šta hoću, bole me. Hoćeš ja da to završim? Bole me, bre. Hoćeš li? Ne znam ništa. Hoćeš ja da to završim? Rate, šta god hoćete, niko... Pitan te, fino te pita. Ne treba niko ništa da mi završava, nek rade šta hoće, nek se potuku između sebe. Ja znam šta ću kupiti, ako budem išao, ne treba mi nikakav spisak. Šta donesem, donosim. Gospodo, gospodo! Aula, bacteje. Aumentola. Aumentola. Pa ovo je ni... Umjesto svi, ovi što zdali zderali, date sve do dinara što imate. Sve izvadite iz džepa. I date pare. I kupimo svega za sve i u pičku materinu. Ja imam para. Daj sve. Neću da dam. Čuvam za žurku, alo. Treba mi za žurku. Treba mi za frizera. Zašto bi dala sve? Neko će da da... 1000 dinara, ja da dam 3000, pa neću. Pa kako ja dam uvek sve pa što imam? Pa ti daj, ja neću. Ja neću. Au, govana, jebem te. Jebem te moje gazdovanje, da te jebem gazdovanje. Preselo mi, posle 3 sata mi preselo. Jaoj, jaoj, majmune. Ne vidim, je li soka ovamo još ostalo? Jao, jebem te živote da te jebem. Idem po sok, ne bežim. Kurac, odneli sve. A nije ima. Ima kurac. Nema više ni soka. Jebem te, gazdovanje moje. Nema ni soka više ovamo. Au, au, jebem te živote. Šta će biti za 3 dana kad sam sad odlepio već? Au, al me zajeba ova mala. Oh.